priroda na jasno. To je sve. Možda i to produžava život. Da. Divno. Hvala vam još jednom. Vama i Moje vašem zadovoljstvo. Moje zadovoljstvo, mi smo tu da pomognemo stvarno nekim građanima, da znate da smo tu za vas. A jes. Znate da i to predsjednik stalno to priča, mislim, to je stvarno nekako naš posao i želja nam je da nekako ne budemo mi samo po kabinetima i odvojeni od građana, naroda, nego da smo zajedno nekako. Kaže, udruženi su uvijek Jeste, jeste, jeste. Hvala I ja vam puno znam, što ne zamerite vi lokalnoj samoupravi. A ne zamiram ja To je, nisam. mislim, uvijek je problem sa budžetima i tako da sam vidjet ćemo kako ćemo zajedno da se postaramo da budu malo bolji kulturni. Naravno. Sad smo pričali. Nadamo se. Sad sam pričao s premijerkom da se stavimo ovo dole i Da, to je lepo. Tu smo Mnogo sad, vam hvala. samo je važno da se upoznam sa vama, da se ja vama zahvalim što vi verujete, zato što da ne verujete ne bi me pisali uopšte, što verujete i što menjate i vi to vas će stvari sigurno sami. biti jer ja sam je kao ličnost videla da ona radi za ovaj narod naš i hoću to moram zadnje da učinim. Super, hvala vam mnogo. Hvala, izvolite. Hvala, hvala, hajmo zajedno, hajmo. Dobar dan, kako ste? Ja sam Dobro, meni je drago da sam vas svela. Hvala vam što ste došli. Moje mene zadovoljstvo da sam tu. Ovo je zadovoljstvo što ste nam otvorili ovaj put. Ništa, ovo je samo početak. Mislim, treba, ovo je samo prvi faza. Ovo je nešto najlepše, ovo naše selo, samo put. Jeste, divno je ovo, prelepo. Samo put i dobre cene za voće, kupine i takove stvari. Dobro, okej.